Mi smo bili u jednoj situaciji gde je ova utakmica nama bila, nisam teo to da potenciram, ali objektivno bila biti ne biti, da je bio neki drugi ishod, jako bi teško tu trku. Mi bi je vodili do kraja, ali veliko je pitanje da li bi uspeli onome šta smo naumili. Normalno, puno tenzije, puno nekog isprekidane igre, nismo bili onaki kakvi možemo da budemo, ali ne smem da tražim dlaku jajetu, moram pre svega da čestitam svim igračima, svim članovima stručnog štaba i za ovo danas i za ova prethodna tri kola. Uspeli smo u četiri kola da sustignemo tu prednost. Derbi ko derbi, kažem, malo više naboja, malo više pritiska. Imali smo čisto situaciju na 2-0, sami smo je zakomplikovali, vratili ih u život, onda strepili do kraja, imali sreće da oni odmah posle tog njihovog gola dobiju crveni karton i to nam je dosta olakšalo situaciju. Sve u svemu moramo biti zadovoljni, moramo se što pre oporaviti i spremiti za subotu. Poklonili smo taj gol, nismo to trebali, nismo smeli da uradimo, smo doveli utakmicu, protivnik je dobio neku drugu energiju, bilo je evidentno da u tom 60 nekom minutu već su bili Maltene se pomirili sa činjenicom da će biti poraženi, dali smo im loptu tu, oni su to materializovali, Gaga Milovanović je vrhunski napadač i to je pokazao. Nismo i ne smemo ni na jednoj utakmici, a pogotovo ne na ovoj gde je sve na žiletu da se igramo i da napravimo tako to što smo napravili, ali eto, to je fudbal, to je igra, nikad ne može da predvidite šta će se desiti. Greška je bila evidentna, ali dobro, idemo dalje. Najvažnije su tri boda i najvažnije je da nastavimo trku sa Temnićem za prvo mesto. Smo sad na nuli. 13 kola, ako bude odno bod više, on će ići dalje. Publika u velikom broju, ali ono što bih hteo da naglasim, pre svega se zahvalim na podršci i njima i Pirgusima posebno, ali voleo bih da to bude nešto što će se ponavljati, jer ne bi bilo dobro da pirotska publika ne dolazi da gleda Temnić, pirotska publika dolazi da gleda Radnički. Sada li Radnički igra s Temnićem koji je prvi ili igra sa nekim koji je poslednje plasirani na tabeli, to ne bi trebalo pravi neku razliku i zato bi voleo da stvarno publike bude što više, pre svega podržava momke, jer ovi momci imaju, ne znam tačno, ali možda posljednjih 13-14 utakmica, 13 pobjeda u 14 utakmica, recimo, ne mogu sad ovdje, znači, neverovatan osvojen broj bodova i stvarno zaslužuju podršku, tako da to je njima potrebno, njima znači i nadam se da će ih biti u ovom broju i većem u svakoj narednoj utakmici, bez obzira koje je protivnik.